Halo. Pa ništa, evo da vam se javim sa, kako se to kaže, kad odeš na smučanje. Kad ode neko na smučanje pa da se javi sa tog, kako smučilište, jel? Pa da vam se javim sa mog smučilišta. Prvi dan na smučanje došao i sve mi se smučilo. Moj sinko, koga oni prave budalom, ali neka, hajde, šta ćeš mu onda tekad, Nije trebat, bolan za onu žnjičaru ti treba 58 eura, da odeš samo gore. A da se vratiš, kaže, ne moraš se ni vraćat, moraš, kaže, sankama, skijama. Ako nemaš skija i sanka, opet moraš 58 euro dole da siđeš. Ja. A gore te čeka James Bond, Jemo Bondo. Ja. Ako hoćeš skije voziti, dok iznajmiš skije i one cipele, kundure, one za skijanje, 120 euro na dan. Skije i smučke i one ručke, ručke. Moraš imati ručke i smučke. 120 eura. E sad, da bi koristio ono što su one istabale, one staza i ono, 80 eura, da? Pošto oni to, kaže, utabaju sve fino, da? Znači, sve u svemu treba 60 plus 80, to je 140 i 120 je 260 ti treba za 5-6 sati smučanja. Da bi ti se smučilo sve, ali nema veze, hajde. Ne, uglavnom živli, ja. Šta ćeš, tako je to. Potrefi se, pa moraš. Svi tepaju nešto ovdje, kaže, schöne Haus hier. Schöne Berge. Schöne Walde. Schöne Berge. Alles schön. Tako kažu ovdje, kad schöne Berge, ovo ono. U Bosni kažu Vukojebina. A isto ima i planina, Vlašić, Jahorna, Bjelašca, Igman, Trebević, Kozara, Grmeć, šta ja znam. A to su Vukojebine. A das sind schöne Berge. Ja? Moj brate. Moj brate. Dobro, treba vidjeti čovjek sve. Treba čovjek sve vidjeti. I smučilište, sve mora čovjek proživiti. Šta ćeš tako je? Odijelu nisam ni rekao, ako nemaš odijela, valja ti to 50 eura za lače i gore za jaknu. Ako nemaš ni to, moraš i to ekstra platiti. Znači, treba ti po danu jedno 400 eura, bez da jedeš taj i da piješ. Moraš crkati od gladi i od žeđi, od svega. To ti je samo za smučanje, ja? Pošto ljudi dođu na smučanje, tako da im se sve smuči. Ali opet ljudi rade, ljudi rade to. Ljudi rade do daske. Moj sinko, do daske rade ljudi. Imaju ovi liftova, koliko će i ovdje neki lifti. Strpaju te tu i kaže, vozi gore. Platiš 58 eura i ideš gore. Od ozgo kad pogledaš, ni za stranu, da Bog sačuva. Gore nego u avionu. Ja ne znam ni kako sam, da nisam popio 15 pivi, ne mogu ni sjesti ovo. Ne mogu ni sjesti ovo. A šta ćeš? Ništa, ode se sad malo istuširati.
sapret ovo mučenje sa sebe, pa večerat, spavat, sutra ne idem na smućanje. Platio sam sebi masažu. Neko oni idu smučat se, ne mere to. To si da si sniš kut. Aj, čao.